Izvini. Nisam želala da se tako... Ja što znam, zašto je on to rekao? Dobro, ja ti kažem, nisam želala tako da se osjećaš. Treba početi tući ljude šamarati. Majke. Pošto vidim da se kazne, da se tolerišu ta nasilja fizička, nekom se toleriše, treba početi tući ljude. Neko žestoko pati, samo dodira, neko prođe s nominacijom. Tako neki te bezobrazni. Neko prođe s nominacijom. Za mnogo... Ko mene može iznervira? Pa samo... Iskreno mislim da samo Luna te može. Ne, on jeste, nju ću da sigurno da napade. Neću nikoga, nego su ljudi debili. Ja, šta ne mogu da verujem? Ti meni držiš predavanje kako se ja ložim. Šta ja treba da radim, bre, mene ceo sto ovde prozivija po ceo dan. Ja tebe jedan čovek nervira i ti si zbog toga nervira. Ja sam zbog tebe, ne zbog njega. Ti svesna šta ti pričaš. Mene boli kurac, sve mu se u krevet govorio. I to je to, tu završi, ti si rekao, da, ja to kažem isto. Da, a ti si tako isto dogovorio osobi koja mene dan pre toga ponizala, šta? Manje kao te volim, manje. Treba da pogledaš, a kamo ne ti odgovoriš na pitanje? Pa on je psihopata. Stvarno, i on je psihopata. Ja. I? A ćemo li to da se vadimo na to? Psihopata, pa nek mi udavi u bazenu ako psihopata, pa to je opravdanje meze, ubila me pa šta. Okej! Psihopata. Šta je okej? U redu je. Ti hoćeš se svađaš, ne ja. Ti hoćeš se svađaš. Ja sam došla lepo da pičem s tobom ovde, ti si nadrekan, nisam da dođeš razlog da se svađaš. Ti, kako ti se ćefe, tako se ti ponašaš. Ja ću tako da svi ljudi oko tebe ponašaju. Kad si ti nadrekan, ne hoćeš da, si, hoćeš da niko ne priča s tobom, kad si ti da ja, ćeš svi priča s tobom. A kada sam ja nadrekana bila sad? Kad sam došla u tebe u krevet. Bila sam nadrekana. Da. Ti si došla nadrekan. Kao tražiš papir kao iza, kao nećeš da me pogledaš. Lego si gledaš u plafon gore. Spavala si, žmurela si. I otvorila sam oči, ono pitala sam gde si bio do sada. I? Ne, nisi pitala gde si bio do sada. Dosta si bio u izolaciji. Pola sata si bio u izolaciji. Tako si mi pitala. Ne, pitala sam gde si bio do sada. Ti si rekao u izolaciji. Sam neka pola sata si bio u izolaciji. Ti si rekao da širio sam. Sam pitala pa gde su moje gaće. Ti si rekao ostalo su. Sam neka, aha, okej. Okay. I to je cijela konverzacija. Ti si posle lego par mene gleda si u plafon. Da, tako je. Prekinj da udaraš više s ovom rukom po sebi. Što se udaraš? Zato šta je, tako mi je lakše. Možeš ti pričaš smireno nekad? Evo, ajde. Tako. Ali nema više o čemu da pričam. Šta nema o čemu? Nema o čemu.